Gospodine Toliću, dobar dan. Dobar dan. Prvo mi je drago da vas vidim, pregrmeli ste ovaj grip. Pobedio. Pobedili ste ovaj grip. Pobedio grip. I vratili ste se poslu, evo juče, danas, već ste u punom zaletu, da tako kažem, dok su za sve to vreme vaši radnici su, vidi se, i bez direktora veoma disciplinovani, naučeni. Da, pa dobro, dao je Bog. Malo se šalim, dao je Bog, ali je ozbiljno sve ovo što sam rekao. Mobilne telefone, pa smo bili stalno u kontaktu, nije da. Dakle, nije da ja nisam učestvovao, ali nisam bio na terenu. Jutro smo dobili informaciju da je čak 7 ekipa danas. Za ove dane smo pratili šta se događa, sneg je noćas ponovo padao. Evo sad Bog malo pomaže. Da, pa to što nam se desilo juče malo nam je dodalo u poslu, jer od sutra već ide temperatura u plusu, počećemo da topimo sneg, već bi se sve dešavalo drugačije, sva sela su bila prohodna. Ovo što se noćas desilo, negde i do 20 centimetara, dakle grad je možda 15, ali je po selima situacija drugačija, tako da nas je to otprilike vratilo na onaj prošli petak ili četvrtak, dakle opet se mora ići do svakog sela. Mi imamo tu mehanizaciju, dakle, ajde da ponovimo, imamo 3 ulta, 2 skipa, nekoliko kamiona, imamo onaj bobcat, dakle 8 do 10 vozila je u tom voznom parku vezano za zimsku službu i sve je to od ranog jutra. Jedan deo vozila je bio i noćas na ulicama, ali su svi od jutros na raznim pravcima. Namera nam je da danas pročistimo što više, da bismo sutra konačno i definitivno opet stigli do svakog sela. E sad idemo redom. Evo sad se vraća jedno vozilo, pretpostavljam da je vaše. Idemo, evo ga, čisti. Koliko sam razumeo, ekipe su noćas radile grad. Da. Pročišćene su sve one prioritetne glavne ulice. Ali tu moraju malo i građani pomogati. Pa dobro, to je svakako i njihova obaveza. Smetaju automobili. Da. Da, dakle, obaveza građana, trebalo bi da je to i nešto normalno, da svako počisti svoje parče, svoj deo i da se stvar brže desi, da se nama olakša, a da svima bude lepše i zgodnije, ali šta da radimo, nije to samo Pirot u pitanju, vidli ste kakve situacije i u Nišu i drugim gradovima. Da li se saobraćaj odvija u svim delovima grada? Nisam čuo. Da li se saobraćaj odvija u svim delovima grada, kad to kaže, mislim, i na ova viša naselja? Jeste svuda prošli? Da, što se grada tiče, tu je sve u redu, a kažem, sela prvog prioriteta su takođe od jutros tretirana i već je tu situacija dobra. Do kraja dana i u toku sutrašnjeg dana, kažem, stići ćemo i do zadnjeg sela. E, to je moje sledeće pitanje. Sela... I do planinice, koja nam je malo problem, i do... Da li ima sela gde se ne može da stigne? Pa u ovom trenutku mi danas ne idemo za Topli Do, ne idemo Mirkovce, pretpostavljam da je tamo situacija loša i da je prohodno slaba. Kad planirate to? Te pravce ćemo tretirati odmah sutra, ili ako nam se neko vozilo u toku dana oslobodi, prelazi na te pravce. Mi smo danas otišli za Kamik i Cerevdel, dakle sela do kojih je teško doći u toku leta, kamoli sada, pa nam je jedno vozilo, da kažem, zarobljeno u poslu na tom potezu samo zbog ta dva sela, ali potrebno je to da uradimo i tamo, potrebno je počistiti te puteve, tako da će već sutra biti sve prohodno i, kažem, dolazi i to lepše vreme, tako da je ova muka koja je bila u ovom trenutku, da kažemo, već i za nas, odnosno sutra će se to... Dobro, ali očekuje se i novi sneg, stalno ste ipak operativni. Da, za nekih 10 dana ćemo imati isto to ponovo i sve tamo do kraja marta. Imali ste dosta problema prema Vojnogovcu, Držini i Petrovcu, jer tamo ima nameta i tamo je uvek teško. Da, to su sela koja su blizu grada, koja nisu udaljena nešto od autoputa, ali su komplikovani. Zbog te ruže vetrova ili kako vi to
to zovu oni pametni ljudi, tu se stalno stvaraju nameti, nanosi, smetovi i to bude i metar i po i dva, tako da smo taj potez, ta nekoliko pravca čistili maltene svakodnevno i dobro. Kružni put se radi, danas je 7 vaših ekipa i ekipa koja rade za vas na terenu. Da, namjera je da danas očistimo što više, da za sutra ostanu ta udaljenija sela koja su malo problematična i da sutra konačno završimo sve. Dakle, to je namjera da u najkraćem mogućem roku, a mislim da je to najkraći mogući rok. Dakle, da imamo još jednu ili dve mašine, možda bismo već danas otišli do tih pravaca, ali nažalost sa ovom trgovi, mostovi, pešački prelazi, tu radi, vidim, više radnici zelenila i parking servisa. Da, mi imamo nešto preko 60 ljudi, možda u nekom trenutku i 70-ak, koji mogu, koji su slobodni da izađu i da rade te poslove. Dakle, evo vidim, jedna radnica tu čisti ove staze. Da, eto i tu se prolazi, moramo i to. Dakle, to je broj ljudi s kojim mi raspolažemo i koji mogu da rade na tim trotoarima, pešačkim prelazima. Ono što je najveći problem bio sad, i ja sam to i govorio u najavi nekoj, to su niske temperature. Dakle, da je sada plus jedan ili da je minus tri, sobi sve to otopila i mi bismo imali crnu boju asfalta. Niske temperature su najveći problem i što se tiče sela, veliki problem bude vetar koji stvara te nanose. Ali dobro, eto, to je ne samo u celoj Srbiji, takvo stanje je u skoro celoj Evropi. Mi se borimo, evo, dobio sam informaciju da je i Dimitrovgrad uveo vanrednu situaciju, da će oni ići u to neko vanredno stanje, odnosno vanrednu situaciju. Mi toga nemamo, niti ćemo to imati, dakle, borit ćemo se sve dok to ne dođe negde do metra visine, ali mislim da ono najgore prolazi, već sutra i preko sutra ćemo mi ulice u potpunosti srediti, osušiti, bit će ono na crno, vidjet će se asfalt, bit će sve drugačije, do normalno naredne neke situacije koja može da dođe već i za 10-ak dana, a svakako je najavljuju bar još jedan ili dva ovakva hladna talasa. Za sada su vaši položili ispit, prema tome... Pa ja mislim da jesu, bez obzira ko šta očekuje, ali u ovakvim uslovima vremenskim, pre svega na tim niskim temperaturama, ovo je neki maksimum koji mi možemo da damo. Da, ne zaboravim da kažemo, da podsjetimo građane da smo mi od noći sreda na četvrtak prošle one nedelje, dakle, stalno aktivni, mehanizacija se maltene ne gasi, tu su, da kažemo, i ta tri naša podizvođača, naše privatne pirotske firme, to je firma Pixi, Srđan Minić i Saša Rangelov, ljudi također ulažu maksimalni napor, tu su sa nama, dogovaramo se, sve to prati direkcija, tu je i deo njihovih ljudi koji kontrolišu i puteve i primaju pozive i obilaze. Dakle, štab prati sve to, imate sastanke? Tako je, štab je u stalnom nekom zasedanju, stalno se čujemo, dobijemo informacije od njih, mi njima prosleđujemo informacije, tako da, kažem, ja moram biti zadovoljan jer je bilo vrlo, vrlo loši uslovi su bili, a ipak život se odvija, nema nekih većih ekscesa da ne ureknemo, ali za sad sve ide i mislim da svako ko želi da se ponaša normalno, da uključi razum, neće imati nikakvih problema, problemi mogu da nastanu samo tamo gde je ponašanje neprimereno ovakvim stvarno užasnim zimskim uslovima. Duboki su minusi bili, svaka čast vašim radnicima koji su tokom noći radili, jutros bilo minus 17-18. Tako je. Evo, pogledajte, kanal je zaleđen, Nišava na nekim delovima. Dobro zaleđena Morava, ledi se Sava, Dunav, tako da je jasno da su uslovi rigorozni. Najteže je bilo radnicima, nije lako ni ljudima u vozilima, našim vozačima, i oni su dugo...
iscrpljeni već i trebaju oni da imaju i zakonski deo kada odmaraju, ali su ipak u kamionima u toplom, najteže ovim radnicima koji 8 do 10 sati dnevno moraju da lopatama čiste sneg na minus 15-17, nije baš lako. Nažalost, imali smo i 7-8 sahrana od nove godine pod ovim uslovima i njima nije bilo lako, ali šta da se radi, život mora da se živi. Moramo da radimo. Svi smo na nogama. Hvala vam lepo. I eto tako, do sutra, od sutra će nam biti lakše, do vidjet ćemo. Do novog snega. Tako je. Hvala lepo.